jedno pravo uživanje. Ovo je malo tradicionalni deo Dubaja i Milica i ja smo odlučile da kažemo da. Kesetinu stvari koje sam donela iz DM-a za čišćenje, dobila sam jedan poklon i ajde otpakujemo to zajedno. Jedan zanimljiv grad u koji ću definitivno opet doći. Ljudi moji, dobar dan i dobrodošli u novi vlog, i to u vlog iz Dubaja. Ja ne mogu vam opišem kakav je pogled trenutno ispred mene i koliko sam samo srećna i zahvalna što sam došla ovde, što ću provesti par dana ovde i što sam se naterala da probijem neke svoje barijere i da baš u ovaj hotel dođem, koji sam stvarno želela, jer posle ovoliko vremena da nisam imala pravi pravcijat i odmor i da nisam negde otputovala, a da je i zbog posla, ja ne mogu vam opišem koliko se radujem svakoj sekundi ovde i koliko sam zahvalna na prilici da dođem na neko ovako mesto. Sad ću vam pokažem samo kako izgleda sve. Soba mi je ludilo i ovo je jedan od lepših hotela u kojima sam ja bila. Dočekao me je neki slatki labud sa ružicama, kako oni sve to lepo postave. Soba je veća od mog stana, ali bukvalno, ja mislim, duplo veća od mog stana. I ovde je deo koji je kao radni deo i mali deo za odmor. Dočekalo me nešto mnogo slatko, jedno voće koje sam ja ovde već čačkala, i to neke različite divne stvari voćne. Ali pogledajte ovo. Odšampali su neku sliku sa mog Instagrama, ovo je neka čokoladna torta. Nju nisam načela, ali čekam Janku i Milicu da to večeras možda zajedno uradimo. Mislim da će kafa ujutru na ovom balkonu da bude nešto što je apsolutno divno. I sigurna sam da nekoliko stvari koje imam da uradim za posao uopšte neće biti tako problematične ako ih radim odavde. Tu je i kupatilo koje je divno, tuš kabina, kada... Ceo ovaj deo samo za mene. Svašta nešto od kozmetike sam ponela. Planiram da se negujem i da uživam ovih par dana, da se odmaram. Došla sam na jednu ogromnu plažu koja ide ovako celom dužinom, i to dosta kilometara. I zavisno od toga koji je kafić na njoj, imate Niki Bići. Ovde ljudi džogiraju, šetaju se, bave se različitim sportovima. Ima dosta nekih sadržaja za decu. A tamo je Burdž Al Arab, ako sam dobro rekla. Jedan od najluksuznijih hotela na svetu, sa 7 zvezdica. Kažu da je spektakularan. Nisam bila ni blizu. Nisam ni pogledala koje su plaže tu okolo najatraktivnije. Ali idem da vidim šta ima ovde. Neću baš da snimam druge ljude, ali jednu stvar moram da vam kažem koju tvrdim. A to je da ako želite da se okupate prelepo, uvek treba da se ide u Hrvatsku, Crnu Goru ili Grčku, jer sve ostalo naspram toga je meni onako. Kao što vidite, boja mora je divna, ali što se mene tiče, plaža nije nešto što vam je neophodno ovde. Mnogo su atraktivniji bazeni, iako ja uopšte nisam fan bazena. Mislim da se ovo zove kite loop ili tako nešto. Znam da je nešto vezano za kites. Milica i ja smo odlučile da kažemo da. Nije bitno što još niko nije pitao, ali to je to kad vidite ovde. Ko kaže da nije, mi smo rekle da. Samo čekamo prste. Ovo je malo tradicionalni deo Dubaja. Neki najrazličitiji začini, 1000 stvari u prodavnici. A krenule smo zapravo na pijacu zlata. Ovi kontejneri nisu bili namenjeni da budu u vlogu. Idemo da vidimo šta se tamo nudi. Došla na ovaj put i bila sam u fazonu, sad ću snimati svaki detalj, toliko je Dubaj interesantan i tako dalje. I setim se kako sam snimila voj s drugarici i Mina, ako ovo gledaš nemoj da se smeješ. I kako sam je rekla, ovaj put neću snimati vlog tako što se prisjećam gde smo bile i šta smo radile, nego ću stvarno da snijem u realnom vremenu šta se dešava. I evo mene nekoliko dana kasnije na terasi, želim da vam prepričam šta je bilo prethodnih dana, jer naravno nisam snimala. I ponekad onako baš umem sebe da
da kažem, kako nemaš tu vrstu discipline za to, toliko si u drugim stvarima disciplinovana, shvati to samo kao posao, deli, snima i tako dalje. A onda opet, toliko volim tu svoju stranu što umem da uživam u trenutku, što mi telefon nije prioritet, što negde jasno razgraničavam da je meni YouTube nešto gde ja želim da delim sa vama korisne savete i preporuke, ali ne nešto gde želim da delim 1001 privatni trenutak u kom je u tom trenutku lepo. Tako da, žao mi je što nisam snimala sve, ali prethodni dani su bili stvarno divni. Ja sam jako puno uživala na bazenu, kupala se, sunčala se, imala sam neku finu svoju rutinu jer sam sama u hotelu i to mi je jako prijalo. Ustanem ujutru, prošetam se dok nije vruće, odem na doručak, odem na bazen, kupam se, sunčam se, dok sestre Budimir malo rade, treniraju, nakon toga se nađemo, idemo na neko divno mesto na ručak, uvek u neki drugi deo. Uživamo, pijemo piće, ručamo, prošetamo se, bili smo naravno u Dubai Mallu, svega ima, ali je sve jako skupo i nije neophodno uopšte da se kupuje. Bilo mi je sasvim dovoljno da samo uživam ovde što sam bila. Tako da smo išli na nekoliko različitih mesta, išli smo u Business Bay na večeru, Milica i ja išli smo u onaj huku koji je na vrhu Dubai Mola restoran i jedan prelep Urla restoran koji sam snimala i ostavit ću vam i ovde slike. Ja sam stigla i do plaže da vidim Burj Al Arab, to sam snimila. Tako mi je nekako sve bilo lepo i potaman i na ovom putovanju sam shvatila da zaista ne želim da pravim kompromise sa time gde idem, na koji način idem, sa kim idem, kako provodim vreme, šta želim da mi se dešava na putovanjima. Jedno pravo uživanje. Sad idem na jednu kafu i onda lagano da privodim ovaj put kraju, ali prvo hoću vam pokažem neke proizvode koji su mi se ovde pokazali strava. Ovo je nešto najbolje na celom svetu što sam probala za sunčanje. Ja ne mogu vam opišem koliko je sjajno. Piše Pediatrics, ali ja sam ga kao odrasla koristila. Jako sam lepo pocrnela, dakle bez obzira što je zaštitni faktor 50+, jako sam lepo pocrnela, ali ni u jednom trenutku nisam izgorela, iako ovde sunce nemoguće. Pod pritiskom je i ispušta onako, bukvalno kao dezodorans, samo što koža ostaje onako kao da izgleda vlažno i malo onako kao da je blago nauljena, prelepo izgleda koža posle ovog, toliko lepo štiti, mislim da je ovo preporuka za sva vremena. Druga dva proizvoda koje sam koristila su ova takođe Helio Care, zaštitni faktor takođe 50+, ali su oni u boji. Oil free je formula, dakle nije ni jednom iziritirala kožu, nije me izmastila, ima u boji bež i bronz. Ja sam mešala te dve i nosila, bukvalno izgleda kao da imate tečni pudar, ali toliko zaštiti lice da bez obzira što ste ovde stalno na suncu i što naravno prosto jako je sunce toliko, nikakav problem nisam imala i mislim da ću ovo od sada stalno imam. Želim čak i da se raspitam da li može da se drži kod nas u beauty konceptu. Nešto neće da fokusira kamera i sjajna je zamena leti za pudar. Ovo vam je takođe jako neophodno kada ste na ovako nekom mestu, zato što je sve jako klimatizovano, napolju je vazduh jako suv, jako je toplo. Ja sam nekoliko puta dnevno stavljala ovog iz ulje i pogledajte koliko sam ga malo potrošila za prethodnih 10 dana i u Beogradu i ovde. Toliko je fino, nemasti kosu, takav je sjaj, da, kao da ste u nekoj ono, ne znam, u nekom magičnom photoshopu dodali nekom listovost, ne znam da li to može, ali tako izgleda, bukvalno kao da je neko upalio svetlo na kosi, savršeno je. Moram i da kažem da sam prvi put nekako sve što sam ponela zaista i nosila, osim ove haljine. Toliko su šarene i divne, mudro je poneti u Dubaji dugačke rukave, zato što zna da bude ledeno u svim klimatizovanim prostorima i mnogo vam je prijatnije kad imate nešto tako nego kada ste na bretele, u nekoj haljini na bretele ili majici. Neverovatno su ljubazni svuda, neverovatno. Nekad su malo i dosadni u nekim finijim restoranima, jer vas 14 puta pitaju da li je sve u redu. Jako je bezbedan grad, možete ostaviti laptop, mobilni, pare i sat na torbi, otići se kupate i tu će vas čekati. Naravno, nemojte testirati tu teoriju, ali stvarno jesu jako ljubazni. Nekako je sve poprilično fino organizovano, iako je jako veliki broj ljudi, veliki broj turista. Nije gužva na ulici,
ulicama, nije gužva u saobraćaju, jako retko mi se desilo da vidim da se ono napravi neka mala kolonica, čak iako, mala kolona, čak i ukoliko se desi to, bukvalno za 10 sekundi prođete dalje. Ima različitih ljudi ovde stvarno i različitih nacija i različite vrste ljudi i ima ono, sve možete videti, bukvalno sve, sve vrste ponašanja, sve vrste socijalnih statusa, sve vrste lepota. Žene dosta vode računa o sebi, one koje su ovde. Imate njihove modernije žene, imate one tradicionalnije, ali nekako je grad, baš se osjeća da je ono svetski grad, ne znam kako da kažem, i stvarno je svaki kutak i danju i noću prelep, prečisto je, bukvalno je prečisto, i taksi možete zaustaviti svuda i ekstremno je povoljan u odnosu na Beograd. Tačno znate koliko će vas koštati vožnja, možda vas košta samo manje, nikada više. I recimo da za pola sata vožnje i to ono autoputem, to košta, znači pola sata, baš ono brze vožnje i velike količine kilometara, to je oko tipa 20-25 eura. Tako da mislim da je itekako lako ovde se prevesti. Tu je i metro, ima različitih vrsta prevoza. Jedan zanimljiv grad u koji ću definitivno opet doći. Pa ljudi moji, dobar dan i dobrodošli u petak. Došla sam u Beograd pre 3 ili 4 dana. Pravac na sestrino devojačko veče koje je bilo spektakularno. Njene kume su se toliko potrudile oko svakog detalja, toliko su pazile da bude sve ono što će nju oduševiti, toliko smo se lepo zabavljali i provele, da nemam reči. Onda me je čekalo malo pranja veša, recimo jedno 5-6 mašina veša i pripremanje svega. Ostavila sam kući neke stvari da sređujem danas i došla da se ofarbam. Juče sam imala sreće da se jedna žena otkazala za tretman lica i da sam uletela kod mojih devojaka na Glow & Go da me malo očiste i da mi je Tamara uradila doktorka Super Hydro i da sam oduševljena kako lice izgleda, kao što vidite nekako fino jedro, mada tek treba da pokaže to svoj pun efekat. Super Hydro inače jedna vrsta preparata koji se ubacuje u 5 tačaka s obe strane i koji je na bazi neukrštene hijaluronske kiseline, dakle one koja ne menja oblik lica, ne povećava volumen, samo i isključivo hidrira i na bazi nekih aminokiselina i peptide i podstiče stvaranje novog kolagena i prosto poboljšava tonus kože i preventivno deluje na starenje lica i vraća hidriran izgled kada ste dugo bili na suncu ili priprema kožu kada treba da idete na sunce. Tako mi je to nešto bilo sada posle Dubaija, fenomenalna stvar da uradim i sada pred naredno putovanje. Danas farbanje korena, pošto sam seda, i vodim vas dalje sa sobom u pakovanje koje sam običala ću podijeliti sa vama kako radim i u malo sređivanja kuće jer je zavladao potpuni haos u mom delu od kamene. Danas se posti i ja vidim ovde ovo i pročitam postno i u fazonu sam malo ćemo ukrasti nešto jer ću crći gladno. Mislim da nikad nisam došla u salon da nisam nešto gricula. Danas riba na meniju, neke paprike, ovo je Teodora poručila. Jao, koliko sam gladna, to bi, mili moj. A on, kad vidi da nešto jedete, bilo da je jabuka ili nešto jako fino, on je odmah tu i stoji i ovako gleda ako treba sat vremena. Ok, ovo je trenutna situacija. Haos gde god pogledate, naravno kao da nije bilo dovoljno naše haosa, mama je kupila i neke proizvode za Sofiju koje je stavila kod mene, tako da hajde prvo ovo da vratim se u normalu i da onda krenem sa pakovanjem. Situacija je znatno bolja, ovde je slobodna površina za pakovanje stvari, sad ću da vidim šta treba da se skroz sredi, očisti i onda kreću na pakovanje. Imam kesetinu stvari koje sam donela iz DM-a za čišćenje, dobila sam jedan poklon i ajde otpakujemo to zajedno. Ovo su ponovljene kupovine stvari za koje znam da su spektakularne, tako da ću samo da protrčim kroz njih.
Ove kapsulice su nešto što se ubaci direktno u bubanj kada želite da vam veš miriše još intenzivnije i lepše. Dakle, regularno stavljate i prašak i omekšivač, a ovo samo ubacite u bubanj od samog starta da bi dalo taj divni miris. I stvarno, kada otvorite, miriše savršeno i ono što je jako važno, nije preopterećujuće i ni na koji način ne iritira kožu. Naredna stvar koju koristim redovno, od kad sam ovo otkrila, zapravo ovo ste mi, ja mislim, vi otkrili, zato što sam ja ranije stavljala ono obično alkoholno sirće, sipam vodu u kuvalo do kraja i stavim alkoholno sirće i onda posle izvesnog vremena onako ispere. Međutim, to se stvarno osjećalo dugo u celoj kući. Onda mi je neko rekao da ovo probam i shvatila sam da je sjajno. Ja nekad kada ima baš puno kamenca, nekada stavim čak i ove dve kesice, ali inače ide jedna kesica i stvarno jako lepo očisti kamenac, čak i sa one mrežice na kuvalu i u svim aparatima gde vam je to neophodno. Zatim, nešto sam kupila nekoliko puta, ovo je sirće, odnosno, mislim, ja ga zovem sirće i videla sam da ga nekoliko ljudi zove na isti način. U pitanju je proizvod koji je protiv kamenca i ja nakon čišćenja sa ovim bukvalno zalijem sve površine gde se javlja kamenac, pustim da odstoji i onda još jednom očistim i stvarno bude onako mnogo, mnogo bolja situacija i vidjet ću da vam pokažem, pošto imam jednu česmu na kojoj se kamenac jako lako hvata. Ovo su dve stvari koje sam kupila kao dopunu i ono što moram da kažem za ove maramice koje su univerzalne maramice koje mogu i za kuhinju i za toalet i da ih koristite u avionu i bilo gde, sad sam prvi put uzela ove sa nekim mirisom, ali ono što moram da kažem za njih, ja njih uvek imam u kupatilu, ne samo da zategnem kupatilo ako naleću gosti, nego i kada sređujem sve ono detaljno, da prebrišem dasku na WC šolji i WC šolju sa njima. Nekako mi nije higijenski da prebrišem WC šolju krpom i mnogo mi je bolje da ovom jednokratnom maramicom prebrišem samu dasku, a to možete i više puta uraditi ukoliko je potrebno. I ovo je za ogledalo, jer mi se dešava u poslednje vreme da mi krpe budu onako kao sa dlačicama i verujem da je to zato što sam roknula omekšivač u njih. Nemojte pratiti nikada magične krpe sa omekšivačem, ali dešava mi se, pa i ovo kao backup varijanta. I sada nešto što nisam koristila do sada, iskreno ovo nisam ni planirala da kupim, me drugarica bukvalno ubedila i rekla, ja moraš da probaš ovog praška, baš je cool, ne znam, tako da nemam pojma šta bih vam rekla, ali kao što vidite u pitanju je zaista praško sa ovim, rekla bih, izmenjivim dodacima gore, pa ćemo isprobati da vidimo kakav je, jer sam mami rekla da ćemo kuću vratiti na fabrička podešavanja pred moj put. Zatim ovo sam uzela zato što želim da mi kofer i ormar budu onako mirišljavi i lepi. Ovo su one kesice koje se stave da stvari ostanu mirišljave i pošto je ovaj kofer koji ja nosim relativno nov i onako čist, mislim da je super stvar da ovu kesicu stavim sad kada budem nosila garderobu i da onda ostavim tu kesicu nakon putovanja i da kofer uvek divno miriše. Jer znate, nekad kada onako dugo stvari stoje u koferu, posebno ako se ne raspakujete prvih par sati, da nekako povuku na miris kofera koji nije ružan miris, ali prosto nije ona svežina omekšivača, pa sam željela ovo da isprobam. I ovo je nešto što koristi moje drugarice, što sam videla da je super za čišćenje kade, kupatila i svega, tako da ćemo sada da isprobam ovo zajedno, da naprskam i da vidim šta će se dešava. A kad sam juče otišla do DM-a da kupim sve stvari koje mi fale za današnje čišćenje koje sam mami obećala, sam dobila jedan poklon i to je ovo, isto od DM-a. Kaže, srećan Uskrs, i unutra su neke zanimljive stvari. Balea kupkica, čokolada, krema sa cookies mirisom, ove divne, u ovo će se mama jako obradovati, ovim salvetama koliko su lepe sad za Uskrs, i neki keksići. Jo Bože, ja toliko volim da kupujem u DM-u i onda kad dobijem neki poklon ovako od njih, ja kao da prvi put vidim stvari, a uglavnom sam za sve ove godine sve živo kupila. Gde si, Luj moj? Zakačila sam kosu šnalom zato što ne mogu podnesem kada mi je kod kuće kosa onako skroz raspuštena. A inače sam jutro pre nego što ću izaći iz kuće, otići na farbanje i sve što je trebalo da uradim, obećala mami da ćemo da sredimo kuću, jer za Uskrs dolaze Marina, njen muž, Sofija
i roditelji njenog muža i sestra i pravit će ovde ručak i uživaće napolje, ja ću nažalost to propustiti. I mama kaže, ja, ajde mi pomozi, ovaj tvoj Luis je toliko linjao. I mi jutro namestimo sat u 7 ujutru, razletimo se kao dve blesave po kući i za jedno 2 sata malte ne vratimo sve na fabričko podešavanje, ostalo je samo moje kupatilo i dole par sitnica. Ova konkretna česma je, kao što vidite ovde, ravna i ukoliko je ne prebrišem nakon svakog korišćenja, ona za 2 dana postane ovako. Dakle, ovo kako ona sada izgleda se desilo za 2,5 dana koliko sam ja ovde, jer sam ja toliko bila leteća da nisam prebrisala nakon što kapne bilo šta. Samo pogledajte koliko naša voda zapravo ima kamenca. Ovo deluje kao da nije čišćeno 100 godina, a bukvalno kad je samo naprskate, momentalno sve nestane, tako da ajde da to uradimo. Ja sam bukvalno prsnula i kao u onoj reklami kako sam isprala, tako je ovo nestalo. I samo s ovim sirćetom zalijem ove delove gde se stvarno uhvati malo kamenca. Inače, za šta je to super da se koristi? Kada imate ovako na tuš kabini, sad ne može nažalost da se vidi to dobro, sad ćemo probamo ovako. Kada imate na tuš kabini ove delove koji su malo kao uništeni prosto od puno kamenca, odnosno kada ostane onako flekavo, to je dobro da nakon jednog običnog čišćenja samo zalijete, ostavite 5 minuta da deluje i nakon toga isperete dobro. Sad bi neko rekao, jao bre, gde je čišćenje i Dubaj u istom vlogu, ali iskreno da vam kažem, mene podjednako raduju te stvari, jer kada dođem kući, kada sve vratim u normalu, nekako se ja resetujem. S druge strane, ja ne mogu da se pakujem kvalitetno ako mi je kuća u haosu. I jedna od stvari koje stvarno ne volim jeste da otputujem, a da mi u kući ostao džumbus koji me kasnije dočeka kada se vratim. Tako da sam ja od onih koji pre nego što odu na avion operu svoju šoljicu kafe i vode tog jutra i ostave sve u besprekornom redu, jer kada dođem kući u takav dom, onako sve sređeno, onda mi ostaje samo da operem veš i nekako se vraćam u mir, a ne ono da mi bude mučan povratak sa puta jer znam šta me sve čeka. Ovo je spisak koji sebi pišem, ovo sam već jednom delila u nekom od materijala sa vama. Prvo, one esencijalne stvari koje ne bih volela kada bih morala da tražim negde u inostranstvu. Zatim, stvari koje su garderoba i koje su mi potrebne po segmentima kako mene asociraju, tipa haljina, bež, ona bež, suknja, patike, mokasine, ja otprilike znam sve šta je tu. Pišem nekako po srodnim kategorijama. Šta je potrebno da proverim? Ovde konkretno da vidim da li nosim neku torbu koja ide na popravku, koji kofer nosim ako želim da kupim novi i šta treba pokupim sa štrika i šta je potrebno da uradim oko posla pre nego što odem dalje. Pre nego krenem da pravim ovaj spisak i da razmatram bilo šta, pogledam kakva je vremenska prognoza. Kada sam bila klinka, bilo mi je mnogo važno da mi bude nekako sve prelepo na putovanjima i da imam što više lepih stvari. Sada mi je važno da se što bolje spakujem, da nemam previše stvari, da me ništa ne opterećuje, a takođe da mi ne bude ledara tamo, tako da se stvarno uklopim sa time kakvo je vreme. I prva polazna tačka mi je uvek da pogledam vremensku prognozu, da otprilike znam šta bih nosila. Sada će biti između 16 i 19 stepeni, tako da u suštini, što bi rekla Nada Macura, slojevito. Druga jako važna stvar je da uklonite mačku koja uvek sedi tamo gde ne bi trebalo da sedi. Luj, Luj, ajde čao, molim te čao, moram da se opakujem, dlakavi. Ovako grupišem sve stvari na samom krevetu, obuću i vidim šta mi se sa čim uklapa, da li mi je nešto suvišno, da li nešto mogu da izbacim, šta se sa čim u suštini kombinuje, ukoliko prosto mi se prva opcija ne sviđa, da li mogu da zamenim, na primjer, košulju, da li se uklapa sve jedno s drugim. I kada odbacim sve što je suvišno, krenem u rolanje i pakovanje u kofer. Negde sam na YouTube-u videla da se garderoba manje gužva kada se ovako urola i probala sam kada sam sad išla u Dubaj. Da li se manje ili više gužva, nisam 100% sigurna, zato što ja uglavnom vrlo precizno i fino spakujem kofer, tako da mi garderoba dođe normalna, ali je činjenica, nema one linije onako kada je na četvrtine, odnosno kada je na četvrtine složite, tako da hajde vidjet ćemo. Stavila sam i ovu mirišljavu DM kesicu, to je ova, pa ćemo da vidimo kako će to da se pokaže.
Kada sve one urolane stvari spakujem, od ozgo stavim samo sakoje i mantil. Njih nekako neću rolati ovaj put, zato što su oni od takvih materijala da se neće prelomiti, odnosno čim ih budem izvukla, oni će da budu kako treba. I kad god mogu, ja se potrudim na jednu stranu stavim stvari, a na drugu da stavim obuću i svu kozmetiku, nakit, neke punjače i ostalo što je potrebno. Naravno, obuću uvek stavim u zasebne one zaštitne kese. Koferi spakovani, kuća skoro pa sređena i sad ćemo da vidimo samo kakva je situacija sa jajima. Jaja se krčkaju. Evo kako je jedan mali deo ispao, mnogo je lošija boja na snimku nego što je uživo. Uživo su lepo crvena, moram da priznam. A mama inače kraljica ovih slatkih dekoracije, pogledajte, ovo ja najviše volim i kad sam bila mlađa, kada ono uzme i ukrasi sve i nekada davno je znala da na svako jaje veže mašnicu, međutim vremenom je bilo u fazonu, ok, odustajem. Evo ga, drvo skroz gotovo, ima hiljadu nekih plišanih igračkica kao što vidite ovde koje će da jako zanimaju Sofiju. Problem je samo što ovaj mali predator odavde vreba i uopšte nismo sigurni kako će da prođe ovo drvo nakon što mi skinemo pogled sa njega, jer se on popeo na ovaj sto i samo osmatra šta bi mogao da skine odavde. Vreme je da se polako spremim za krevet i da odjavim ovaj vlog. Čeka me let rano ujutru. Malo je ovaj vlog bio miks svega i svačega i rekla sam vam i kad sam bila u Dubaju da sam toliko imala velike nade da ću snimati u realnom vremenu i deliti svaki detalj sa vama, ali da sam onda došla i toliko uživala u svemu da sam bila u fazonu, ja ne mogu da vadim kameru i želim da onako gledam svojim očima sve i da upijam energiju i da se odmorim, ali ću da budem ažurnija u Parizu, nadam se, zato što prijatelj sa kojim idem je totalno talentovan i za snimanje i za slikanje i vrlo otvoren za to, tako da ćemo možda neki kvalitetan materijal napraviti. Do tada vas pozdravljam i vidimo se u vlogu iz Pariza sledeći put. Lako noć!